Ćao i pozdrav svima u studiju. Odgovor na tvoje prvo pitanje. Pa znaš kako, prvi put sam osjetio moć, ajde da kažemo, digitalnih medija, to je društvenih mreža, konkretno Instagrama, dosta rano. Čim se, ajde kažemo, pokrenula aplikacija Instagram, ja sam ga odmah rano otvorio, ali sam, ajde da kažem, nisam kao mnogi kačio fotografije, kućne ljubimce, babe, dede, nego sam krenuo, ajde da kažemo, baš odmah u startu kačio neke fitness klipove. Ja tada još nisam radio kao fitness trener, nego sam bio bukvalno, ajde da kažemo, takmičar, samo se takmičio u men's fiziku. I kačio sam u početku, pošto Instagram samo dozvoljavao klipove od 15 sekundi, a ne danas kao 2 minuta, ja sam kačio samo, znači, izvođenje po jedne vežbe, znači nisam kačio ceo jedan trening, tako da, ajde da kažemo, dosta rano sam počeo da snimam na Instagramu treninge i jako brzo sam, ajde da kažem, dok nije bilo tih algoritama silnih, uspio da nakupim jako puno pratioca, tako da meni Instagram stvarno, da kažem, u početku jako puno doneo. Objava koja je najveći hype doživjela kod mene bila je definitivno slika moje transformacije pre i posle kada sam se spremao za svoje prvo takmičenje u kategoriji men's fizika i ta objava, ja mislim da je dostegla neki reach od 250 do 300 hiljada pregleda i tada me jako puno ljudi zapratilo. Kao što ti rekao, tada nije bilo uopšte toliko ograničavanja na Instagramu, tako si mogao da kačiš sve i svašta i tvoje objave mogao da vidi bilo ko, bilo gde u svetu, dok je danas to sad ograničeno, tako da gde god da si okačio bio koju lokaciju, ako nisi na njoj, nećete vidjeti u celom svetu. Tad je, bukvalno, sjećam se, tu sliku, ja mislim, i J Balvin bio lajkovao, tako da u fazonu reach svake fotke mogao da bude urnebesno velik, ako je bila, da kažemo, dobra. A kada sam počeo da više primenjujem, da kažem, da se posvećujem snimanju svojih treninga, pa upravo tad kad sam primetio da to stvarno ima odziva kod publike, onda sam i kupio svoju prvu kameru, mikrofon, stativ i tako te neke stvarčice i počeo da, ajde da kažem, malo profesionalnije snimam svoje klipove i dosta mi je to pomoglo u mom poslu, jer neko izdvojiš se od konkurencije, dok svi snimaju telefonom, ti si među prvima već snimao kamerom, tako da dosta to profesionalnije izgleda. Što se tiče sporta i provođenja vremena na društvenim mrežama, znaš kako, to je dosta individualno. Ja mislim da to od malena, kako si bio vaspitan. Ja sam bio vaspitan od starta da se bavim u početku plivanjem, kasnije košarkom i od malih nogu sam u sportu i naviknut sam bio na sport, da je stalno tu neka lopta, da se trči za njom, da se igraju kliker ili šta god. Tako da kad su došle društvene mreže, u početku meni je sve to bilo dosta strano. Kasnije sam se malo navikao, prilagodio, pogotovo što u moje vreme kad sam bio klinac nije bilo ni mobilnih telefona, kamoli nečega drugog. Tako da, prilagodio sam se, ajde da kažemo, dosta lako, jer smo mi neka ta prelazna generacija. Mislim da ovim klincima danas sve to, ajde da kažemo, na izvolite, a tako da sve manje i manje vremena provode, da kažemo, sa loptom. Ja kad prolazim kroz moj kraj, više ne mogu nađi nikoga ko uzima basketaru i da igra basket, a danas su svi po satima na telefonu. Ali kažem ti, mislim da je to više do osobe, do toga da voliš da se baviš sportom i na kraju da misliš na svoje zdravlje. Tako da, moja preporuka bi bila da se svi, ajde da kažem, više bavimo sportom, a manje da smo u društvenim mrežama, da nas navode možda čak i pomalo i na neki pogrešan put. Ali ajde, vidjet ćemo. Sport i treninzi za vreme korone, pa ja mislim su bili dosta aktualni dok još nije bilo ograničeno kretanje napolju. Ja sam iskreno tada, iako mrzim kardio, daj više vremena provodio trčeći, radeći brzi hod, trenirajući napolju na šipkama, iako stvarno ne praktikujem trening na šipkama već jako dugo. Čak su i moji klijenti prvih par mjeseci dok nam nije bio zabranjen, da kažemo, izlazak napolje, svi su trenirali napolje, čak te treninge nisam ni naplaćivao, jednostavno, iskreno, ne verujem u te kućne treninge, ok, da se malo zadrži tonus, mišiće ili šta već, ali po meni je teretana, teški tegovi su teški tegovi, trening pravi je pravi trening, znači nemoguće je kući sa tuberima bilo šta uraditi. Tako da meni je bilo ispod časti da bilo kom klijentu naplatim treninge napolju. Tih par mjeseci sam radio bukvalno besplatno. Nisam radio online, a da je bilo i previše online i kućnih treninga, pa mislim da su sve bili svjesni toga, tako da su i vidjeli. Kažem ti konkretno, ja sam veliki bio protivnik toga. Ja se trudio maksimalno koliko mogu da treniram napolju. Čak sam jedan rentirani stan opremio u full teretanu, tako da ja sam i dalje radio treninge tegovo i dok je bila korona. E, a što se tiče moje najgluplje objave, pa naša ako bilo je u početku jako puno nekih bezveze objava, te sam arhivirao, ali postoji jedna koju nisam arhivirao, koja ima jako isto veliki reach, bilo mi je jako glupo da je arhiviram baš zbog toga. U pitanju je jedna reklama koju sam snimio za jednog inostranog, ajde da kažemo,
inostrani lanac, prehrambeni lanac. Sad ću ti ga i pokazati. To je ovaj video. Ne znam koliko lepo vidiš. Poenta je bila u tome da se hrana ne baca bespotrebno i u tom jednom od segmenata reklame ja sam držao proteinski šejk i polivo se šejkom po sebi, tako da je malo onako, da kažemo, blamantna reklama, ali meni je donela lepu zaradu. Tako da taj post, ajde da kažemo, mi je jedan od, ajde da kažemo, najglupljih objava. A što se tiče najdraže objave, to je definitivno ova prošle godine kad sam bio na moru u Hrvatskoj. Nije toliko, ajde da kažemo, zbog lokacije Hrvatske i tako toga, već zato što sam tada bio u stvarno super formi i dopada mi se ova fotografija, ceo ambijent, taj infinity pool, pogled, jednostavno cijela fotka mi je bila super i na Instagramu jako lepo prošla, tako da ajde neka bude ona. Šta mislim o pretjeranom govoru mržnje na društvenim mrežama? Pa naravno mislim sve najgore i naravno sam bio meta takvih stvari i u posljednje vrijeme sve više i više, ali to je nešto s čime mora da se navikneš. Ajde da kažemo, svi mi žudimo za nekom popularnošću na društvenim mrežama, da nas prati što više ljudi, da nas što više lajku ulazimo, da vidimo ko nas je lajkovo, a onda ona opet kad dođe druga na strana da nas prate razno razni iz hejta i da nas nipodaštavaju i da nas, ajde da kažemo, vređaju i ko zna šta sve šalju u inbox, onda nam nije pravo. Tako da ja pokušavam da handlem te stvari jer sam svestan toga da sam sam isto želeo tu popularnost. Tako da moraš hendlovati i onaj deo gdje te ljudi ciljeno prate zbog toga što te, ajde da kažemo, hejtuju. Tako da protivnik sam tih stvari, ja ne radim te stvari, ja ako nekoga ne želim da pratim, ne pratim ga, ne vređam ga, ne omalovažavam ga. Ali nekako mi je to, ajde da kažemo, svakodnevnica u našem modernom dobu. Tako da ne pridajem toliko tome, ajde da kažemo, neki veliki značaj, osim ako nisu baš neke ozbiljne uvrede, pošto smo skoro imali mi ovdje u Srbiji jedan skandal gdje se jedna bukvalna influencerka ubila zbog, ajde da kažemo, negativnih komentara. Tako da, šta vam kažem, gledam da uvijek izvučem neku pozitivnu stranu iz društvenih mreža, da se ne bojim tim negativnim stvarima. I to bih preporučio i svim ostalima. Najomraženiju vežbu u teretani, pa znaš ako, što se tiče treninga u teretani, stvarno nemam apsolutno ni jednu. Čak više volim neke vežbe, radim koje sam primijetio da 90% ljudi u teretani ne voli, poput bugarskog čučnja ili generalno čučnja iskoraka, ili da je to trening ruku, nogu, grudi. Ne postoji vežba koju ne volim, ali opet postoji nešto što ne volim, a to je kardio trening. Njega baš izbjegam, iako je izuzetno zdrav za srce i krvne sudove. Ja nešto u posljednje vrijeme, ajde da kažem, u stvari ne posljednje vrijeme, posljednjih godinu dana baš izbjegam da radim kardio, ali evo sad sam se natero posljednjih nedjelju dana da radim malo stepenice i ako bih morao da biram najneomiljeniju spravu, to su upravo te stepenice i kardio trening, tako da ću vam sad pokazati kako to izgleda. To mi je, da kažemo, najljučiji protivnik, pa onda upravo i to i radim, da kažem, da bi savladao najvećeg protivnika. A pitanje za goste u studiju bilo bi da mi ispričaju jednu od anegdota ili zanimljivih situacija snimajući za neki YouTube vlog ili najbitno za koju društvenu mrežu, eto recimo Instagram, šta je to nešto najzanimljivije ili šta je se to, tako kažem, spektakularno desilo ili zanimljivo ako su imali neki fail ili šta već dok su snimali neku objavu. Pozdrav svima, ljubi vas Mare.